poštovani građani Nadalja, danas je divan i prelep dan. Danas je Nadalj ogrejan žarkim suncem, ali danas je Nadalj i ogrejan srcima naših amatera koji godinama, koji cele godine vredno rade. Na kraju, evo i danas, na ovaj veliki praznik u Nadalju, žele da pokažu ono što znaju. Nadalj je čuveno šajkaško mesto. U Nadalju su potomci slavnih ratnika koji su ratovali čak i sa Napoleonom. I mi se ponosimo time i ponosimo se što je Nadalj tu sa nama, što su Nadaljčani ovde. I što zajedno možemo da gradimo nešto što se zove lep život. Mi ćemo to zajedno sigurno učiniti. Današnji dan je veliki i svake godine Nadalj praktično pokazuje koliko je velikog i širokog srca i prima sve one koji vole Nadalj i njegove ljude, a i njihovi ljudi pokazuju koliko su otvorena srca i primaju sve kao svoje goste. Dakle, hajde da sada zajednički pokažemo koliko smo složni i da Ivanjdan, odnosno ova velika slava, ne bude samo ovako živo mesto koje pruža tako lepu sliku i da od Nadalja i svakog našeg mesta napravimo živa mesta koje će živeti ne samo za jedan dan, nego za svaki dan u godini. Ja mislim da ćemo sada imati priliku da vidimo, znači, naše amatere, a da ćemo time i videti koliko smo spremni da zajednički učinimo da živimo bolje i srećnije. Zato čestite vam veliki praznik Ivanjdan. Čestite vam dan koji je za Nadalj zaista prelep i značajan i želim da se lepo provedete u Nadalju, jer je on to više puta, zapravo mnogo puta pokazao koliko je širokog srca i koliko je spreman da pruži sve od sebe. Živeli!